Sreća da sam ja laka na sadu. Inače, Boga mi, zlo bi bila. Danas bi morala da kupujem crninu. Da se sećaš na Svetoga Vrtolomu ove godine. Ja ti velim, ne mora Dašine da radiš, molim te, ne vare se. Ti si navalio da prepokrivaš štalu. Kuna strugalo bagranče. Svaki svetak možeš kako te volio. Vrtoloma, on je mnogo opasan, mene pričala baba Saja. Vrtoloma je mnogo zaguljen svetac. Kuna strugalo bagranče. More, dolazili mene razni sanovi u poslednje vreme. I rekla sam, ima da postim ceo post. Ima da se prečestim, da sačuvam makar mojega čoveka, ako... Šta ako? Ako ono što sam na sise držala i odnegovala u beleme svetu. Kuna strugalo bagranče, bre! Što nisi napravio nužnik da tereški čovek? Mene ova bagranče bilo dobro. Bog mu rekao da nikne tu. Služilo me super kad sam imao 20 kila više. Jebalo te bagranče. Šta si rekla? To što si čuo? Mi smo jedina kuća u Srbije koja nema klozet. Kuj nas strugao, bre! Da zagrdilo mi više da idem po polju. Posle se čudi što neće sin da ti dođe. Ja sam ga nastrugala. Šta? Kad si saranjiva oca. Jer mu unuka Milona zapalila sveću možda. Šta bulazniš, bre, ženo? Jedinoga sina imaš. I njega si oterao od kuće.